Ekipa Dnevnice danas u Nikšiću. Sav novac koji prikupimo ići će u narodnu kuhinju. Spremna? Spremna, naravno, za sve zadatke u životu. To mi smeta. Malo samo ispravimo. Hvala, voliš mene da ispraviš? Pa jest. Ja šefove nikad ne slušam. Mene moja majka kaže, uči ni na školu. To će mi fakulteti kad sam na Ništa, samo ti. Ništa, to ti najbolje ide. Katastrofa. A ja sam vam ponadala da ću možda se pokažem kako sam dobra domaćica. Imali smo uspješan dan i drago nam je što će korisnici narodne kuhinje imati siguran obrok u narednom periodu.